Zdravo dragi moji, drage moje i dobrodošli na moj kanal i dobrodošli u novi video. I kao što možete vidjeti po naslovu, u ovom videu će biti borba titana. Šalim se, ali će biti definitivno borba. Idemo high-end proizvod protiv drugaričkog proizvoda, odnosno čini mi se najglasniji, ako bih mogao tako nekako da ih okarakterišem, proizvodi u svetu trenutno, da mi pređemo odmah na stvar. Mislim, te stoga ja izgledam ovako kako izgledam. Mislim, odrađen mi je ten, nemam ruž zbog narednog videa i nemam maskaru. Odradio sam samo dubinu, senku, obrve, ten, sve sam završio, sem ruža, maskare i eyelinera. Pošto mi je to neki plan da kada budem završavao s ovim make-upom. Ovdje smo sada zbog poređenja maskara. Tadadadam! A reč je, kao što već i znate i sami, o Better Than Sex od Too Faced-a, sa jedne strane. Znači, ovo je definitivno najprodavanija maskara u celom svetu i najtraženija maskara u celom svetu. U stvari jedna od, ajde da ne kažem da je samo ova isključivo ova, nego jedna od najprodavanijih maskara u svetu, najtraženijih maskara u svetu, najrecenziranijih maskara na svetu. Tako da definitivno ih ima još par koji su u tom rangu, ali je ovo jedna od njih. Ovu maskaru su često dovodili u pitanje i poredili je sa novom L'Orealovom maskarom Paradise Ecstatic maskara, koja izgleda ovako. Znači, danas ćemo govoriti o ove dve maskare. Znači, kažu da je ovo dupe za ovu maskaru. Neki kažu čak da je možda i za nijansu bolje od ove, ali mi ćemo to danas isprobati. Kao što vidite, pakovanja su sasvim slična. Ne znam da li svi tako pakuju maskare ili ne, ali mislim nije veličina ista pakovanja, ali mislim na ovaj deo kartona koji štrči, isto tako ima i ovde. Znači ovde imate prikazano kako izgleda maskara kada se nanese, isto i ovde. Znači, to je ono što se tiče ambalaže. Ova ambalaža je roze sa zlatnim kombinacija od Too Faced-a, a ova je rose gold, je sva nešto rose gold. Sa nekim, a rekao bih da je u stvari rose gold cela ova L'Orealova maskara. Ono što mogu još da pogledam jeste, dobro, ovde nazad na ovoj Too Faced-ovoj maskari ima kako izgleda četkica, kao što možete da vidite, ako možete da vidite. A ovde se to nalazi ispod ovih slika, kao što možete da vidite, ako možete da vidite. Malo imam problem s ovim što se presijava ovaj karton, ali to je to. Znači, eto, tu je još neka razlika. Dobro. Ono što kažu jeste da ova maskara L'Orealova ima 6,4 ml u sebi, a ova Too Faced maskara ima, samo sekund, 8 ml, što znači da je ova skoro za mililitar i po, pa ne skoro, nego za mililitar i po, čak i malo više, ima više proizvoda nego od ove L'Orealove. Ova košta, čini mi se, oko 3.000, 2-3.000, a ova košta oko 1.000 i nešto. Ostavit ću vam cijene dole, obećavam. Nisam ih zapamtio, nisam se ni pripremio toliko za video, ali ostavit ću vam cijene u opisu videa, čisto da možete i cenovno da ih uporedite. Nego da pređemo na otpakivanje. Idemo prvo na L'Orealovu maskaru. L'Orealova maskara. Jako mi idu na živce s ovim zujalicama. L'Orealova maskara izgleda ovako. Ne znam koliko sad sve to može da se slika lepo. Znači, neka bronzano
bronzana boja je ove same futrole, a ne ta neka rose gold kao što i na kutiji je. U stvari kombinacija flašice je kombinacija na kutiji. Otvaramo sledeću, koja izgleda ovako. Znači, skroz je onako nešto nežno pink, lavanda, nežno roze, prljavo roze ili tako neka boja. I onako je ispupčenim slovima, znači nema druge boje nego samo ta jedna. Ispupčenim slovima piše tu Face Better Than Sex maskara. I to je to. Clean i ono čitko i čisto. Nema ništa nešto mnogo šara, vamo tamo, znači to bi bilo to. Mogu odmah da vam kažem da je razlika baš onako, baš se oseti. Verovatno i zbog same ambalaže, a i zbog mililitraže. Tako da ovo mnogo teže izgleda, osjeća mnogo teže nego ovog. I prosto odaje taj high-end proizvod i takav je i osjećaj. Prosto kad poredite jedno i drugo. A i vizualno bih rekao definitivno da mi je ovo onako na oko privlačnije nego ova sama maskara. To je bilo to što se tiče ambalaže. Ne sudi po ambalaži, vidjet ćeš na kraju. Da. Tako da možemo kreći na testiranje, odnosno ajde da vidimo sad prvo četkice. Znači, onako dosta je, onako ima je. Nema nikakav miris, što ume da bude sasvim okej. I četkica izgleda ovako. Znači, mislim da je za nijansu onako na sredini udubljena. Znači, mislim da su krajevine četkici su za mrvicu, čini mi se milimetar na ovoj četkici, veći nego sredina četkice. To bi bilo to. Sada da otvorimo i ovu drugu, koja je istog oblika, jedno što je malo naglašenije. Ni ova nema nikakav miris. Znači, i ova četkica je istog oblika kao i ova. Samo što je ovde naglašenije to o čemu sam vam pričao, znači da su ti krajevi malo uzvišeniji od ove sredine. Sredina dođe kao malo udubljena. Evo sad ću vam staviti i jednu pored druge. Ako uspem, evo ga. Znači, tačno da možete videti i razliku. Sad, razlika je sem što je malo različito u samom obliku maskara. Čini mi se da je ova malo ređa, što se tiče dlačica, rasporeda dlačica, dok je ova malo gušća što se tiče rasporeda dlačica. Znači, L'Orealova je gušća, Too Facedova je malo ređa. Čini mi se i da je od Too Faceda suvlja maskara nego od L'Oreala. Čini mi se da od L'Oreala onako malo više ima proizvoda na samoj četkici, onako malo se više sija taj proizvod, dok je ovde onako taj proizvod dosta mat, tako da mi zato deluje kao da je suvkasto. I to je bilo to. Možemo preći na testiranje. Za te potrebe ću vas približiti, nemojte da se uplašite. Da li smo tu? Jesmo. Znači, idemo. L'Oreal. Znači, stavljam maskaru u koren i mrdam izvlačeći ka krajevima. Dobro. Da sad mi deluje okej. Dobro.
Isti postupak. Dobro, sad već možete porediti jedno i drugo. Idemo i na donju trepavice, pa ćemo se vratiti na konačno mišljenje. Nastavljamo sa ovom četvicom. Dobro. To bi bilo to, dragi moji, dragi moje. L'Oreal Too Faced. L'Oreal Too Faced. Pa dragi moji, došao je konačan moment. Ono što još moram da napomenem jeste da ova maskara ima i onaj, što bih ja rekao, kako bih ja u stvari rekao, sigurnosni klik. Znači, kada zavrnete maskaru, sad mislite da je ona skroz zavrnuta. Međutim, ima još jedan onaj klik koji u stvari, kada to uradite, onda ste sigurni da se maskara neće osušiti, dok kod ove L'Orealove nema, prosto zatvorene. Sad, to je to što sam još htio da vam dodam što se tiče samog ambalaže. Sad, ono što bih mogao još da vam kažem, a sada ću ja lepo približiti to sebe. Malo sam izmazao i kapak sa ovom Better Than Sex. I gore i dole, a kod ove L'Orealove sam samo malo zabrljao ispod donje trepavice, što se meni često dešava, pogotovo sa tim većim četkama, zato ja za donje trepavice koristim uglavnom tanke četkice, ali tako da to nećemo ni uzeti za zlo. Ono što primećujem, znači, prvo moram da kažem, sviđaju mi se obe, znači, svaka na svoj način. Ali, ovde smo da bi dali konačni sud koja je razlika između ove dve maskare. Ne kažem da treba da bude jedna bolja, jedna gora, ali prosto samo da vam uputim na to koje su razlike. Definitivno, s obzirom da je L'Orealova, da sam vam spomenuo na početku videa, da je L'Orealova maskara za nijansu vlažnija od Too Faced-ove, i samim tim onako dosta razdvojila trepavice, pardon. Sad, takođe i dole, što mi se dole sviđa. Ono što mi se još sviđa, mislim, obe su onako lepo crne, znači vidi se bukvalno kad stavite maskaru. Ono što mi se kod ove L'Orealove sviđa je što stvarno sam mogao precizno da uradim trepavice gornje, da se ne umažem nigde, dok mi je to bio problem sa Too Faced-ovom, a apsurd je da je ova suvlja, ova vlažnija. Logično bi bilo da možda negde, ako postoji uopšte logika u šminkanju, logično bi bilo da je negde ono koja je vlažnija s njom, da se razmažete i umažete nego sa ovom koja je suvlja, ali to je to.
Definitivno sam se mnogo više zamazao sa ovom Too Faced-ovom nego sa L'Orealovom, to odmah mogu da vidim. Kod ove Too Faced-ove onako, više su onako feathery, kao papirjaste, onako, malo su, trepavice su onako na sve strane, znači nisu strogo začešljane i podignute ka gore, nego onako ih ima na sve strane, pogotovo ako idete malo i ovamo, u svim pracima, ako mrdate maskaru, tako i namest trepavice. Tako da, ko voli taj malo razbarušeni luk, da tako najlakše mogu da vam objasnim, da vam prenesem u stvari ovo što ja vidim, za razliku od L'Orealove, koja je onako dosta precizno i dosta glatko uradila gornje trepavice. I ista je situacija i sa donjim trepavicama, što se meni kod donjih trepavica definitivno više sviđa ono što je uradila L'Orealova maskara nego što je uradila Too Faced-ova, tako da Too Faced maskaru vjerovatno ne bih koristio do buduće za donje trepavice. Ali opet kažem, i pored toga što sam malo zamazao gornji kapak, mi ne smeta, ali mi se sviđa kako izgledaju trepavice, mnogo više nego, moram reći, L'Orealova. Ali to je samo ono stvar izbora i stvar ukusa. Znači ono što se vama sviđa ili vam se ne sviđa. Opet ponavljam, nijedna mi nije loša, obe bih koristio i dalje, ali eto znam zašto bih koju koristio. Kad znam da neko voli clean cut, to jest clean brush, ono, efekat, da to lepo sve bude uredno, da ne budu onako na sve strane, dok za razliku od Too Faced-ove je to onako više izblendirano. Tako ne znam kako drugačije da vam objasnim. Tako da bi to bilo to. Definitivno su super jedna i druga, dale su odličan efekat trepavicama, sviđa mi se, i to je samo jedan sloj. Znači, probat ćemo jedared i 2 sloja u nekom od narednih tutoriala sigurno, tako da ću vas update-ovati što se toga tiče, ali što se tiče ovog jednog sloja, to bi bilo to. Što se tiče mene, oba ova proizvoda su odlična za svaku preporuku, pa sad ko voli neki izvoli, ako volite skuplje, ako volite jeftinije, na vama je da odlučite. Što se mene tiče, nećete pogrešiti ni jednu da uzmete, kažem, eto, sad je stvarno stvar izbora ko šta voli, da li volite nešto što je uredno, da li volite nešto što je malo neuredno, i to bi bilo to, da li volite suvlje, mislim što se tiče četkice, četkice su iste, mislim, oblik četkice je isti, tako da, ako volite suvlje, ako volite vlažnije maskare, tako da, to je to, u principu, od mene, od nas, za vas. Tako da, to je bilo to, dragi moji, drage moje. Nadam se da ste uživali u ovom videu, da vam je bilo zabavno koliko je meni da ga snimim za vas. Baš sam uživao i baš sam žarku želju imao da uradim ovo poređenje i da isprobam negde jednu i drugu maskaru i da vam prenesem svoje mišljenje i svoje utiske. Ako vam se sviđa ovaj video, ovo što ste videli danas i čuli, znate procedure, subscribe, share, like. Vidimo se u narednom, ljubi vas i voli vaš Deki.